Ste sve kupili? Kad sam ja bio... sam nešto kupio. Da vidim šta. Se izvinjava na svetnji. Šta ste vi sve kupili u pazaru na Benkovcu? Kupila Šta ste kupili, gospođo? Koliko ste kupili od toga? Evo ovo za Intervju, šta ste kupili? Peku i šta još? Šta ste to kupili, mogli bi? Lukavo fažol. Šta ste vi kupili, gospodine? Šta ste kupili? Samo čarape? Samo čarape i to je to? Hvala. Se izvinjava na svetnji. Šta ste vi sve kupili u pazaru na Benkovcu? Kupila sam ovi. Vidim da nosite puno stvari. A nosim. Šta ste sve kupili? Evo koka jedna američka. Da, mogli bi? Može. Ne vidim je. O, pa je li ovo za istinu, šta je s tim? Aha. I šta još? Šta je to? Evo kukuruza, sad salate. Iz kojega ste vi iz sela? Iz kojeg? Ovdje iz grada. Iz kojega grada? Ovdje Benkovac. Simpatični ste. Hvala. Hvala vam lijepa na intervju. I vama. Svako dobro. Gospodine, šta ste vi sve kupili u Benkovcu? Šta ste kupili sve? Šta ste kupili? Mogu li jedan kratki intervju, šta ste kupili? Peku i šta još? I paprika i peku. Hvala. Oprostite, ja se izvinjavam na svetnji. Može jedan kratki intervju? Samo šta ste kupili u Benkovcu, jer vam bilo dobro i to? Jeste vi iz Benkovca? Šta ste to kupili, mogli bi? Lukavo fažola. Luka, fažola i šta još? Češnjaka. Češnjaka, meda. Je li to domaće ili se pravi da je domaće? Kažu da je domaće, kažu da je Odakle ste vi? Šibenik. Šibenik, a vi, gospodine? Ja isto Šibenik. A kako idete kući autom? Hvala vam lijepa i ugodan dan. Je li ledeno? Pa, da je toplije Kad sam bilo. ja bio... sam nešto kupio. Da vidim šta. Da je bilo toplije. Poluver. Au, bavi, lip je. Pa ja vama zaljubčava se ženske u vas. Pa daj, treba vam jedna, Može li muške ili samo ženske? Ne muške, samo ženske, Ima sina kući. Jer vas sluša? Ne sluša, daj u kameru rez da te ne sluša. Ne sluša vas sin. Jel vaš sin sluša? Ja pokušavam slušati svoj materijal, ali ja i ne slušam, moram priznati. Molila me da ne idem s motorom, a ja se opet ošao. Nema, molila me, nemoj sine, molim te. Mi ne slušamo jedan drugo, a mi imamo suživo. Je, tako treba. On putuje u Lovru, Split na posao, da. Ja kući bez posla. Hvala vam na intervju, ugodan dan. Kokice, a vi gospođo, odakle ste? Ove Nesilce. Odakle ste? Iz Korlata. A vi ste muž? Otiće baba utec, neka ju teče. A šta koristimo? Briga mi je za ti. Bože moj, a šta koristimo? Koliko ste kupili, gospođo? Koliko ste kupili od toga? Evo ovo za sime baka. A koliko ima kili? Koliko košta to? 80 kuna košta. Hvala lijepo.